Pa za svima, u ovom videu radimo jedinice za površinu. Dakle, ajmo da ih ispišemo. Imamo 1 mm kvadratni, 1 cm kvadratni, 1 decimetar kvadratni, zatim 1 metar kvadratni, zatim već od toga 1 ar, pa 1 hektar i na kraju 1 km kvadratnih. Ono što mi treba da znamo jeste da je razlika između njih, dakle, puta 100, što znači da 1 cm recimo ima 100 mm kvadratnih. Dakle, kad prebacujemo iz veće u manju, onda množimo puta 100. I obrnuto, kad pretvaramo iz milimetra u centimetra, odnosno iz manju u veću, onda delimo podeljeno sa 100. Dakle, to važi za sve ove, dakle, koje su susedne, da kažemo. A kada idemo, dakle, više koraka, tipa ukoliko pretvaramo iz, evo, metre kvadratne u hektare, recimo, onda delimo sa 100 jednom, pa delimo još jednom. Dakle, ovo bi trebalo da znamo za ove jedinice mere. Dakle, razlika između susednih je puta 100. Idemo na primere. Imamo ovde 2 decimetra kvadratnih, treba da pretvorimo u centimetre kvadratne. S obzirom da su centimetri i decimetri bukvalno susedni, dakle jedna od drugog su veće puta 100, s obzirom da je decimetar veći, mi ćemo ovo množiti sa 100, pa ćemo samo dodati dve nule i to je 200 centimetara kvadratnih. 3 decimetra kvadratnih u milimetre, dakle, to će biti, dakle, prvo imamo centimetre, za njih dodajemo 2, a zatim milimetre, za njih dodajemo još 2 nule, pa je to 30.000 milimetara kvadratnih. Dakle, iz decimetre u centimetre puta 100 puta 100, što znači da dodajemo 4 nule. Idemo dalje, imamo 1700 centimetara u decimetre. Znamo da su decimetri veći, pa delimo sa 100. Dakle, smanjujemo za 2 nule, pa je to samo 17. Ovdje imamo 220.000 mm u decimetre. S obzirom da imamo prvo centimetre, smanjujemo 2 nule za centimetre, 2 nule za decimetre, dakle, ostane mi samo 22 decimetara kvadratnih. 1 ar, koliko je to decimetra kvadratnih? Dakle, prepisujemo 1 i dodajemo prvo 2 nule za metre, pošto su metri kvadratni između, i još 2 nule za decimetre kvadratne. 12 hektara, koliko je to metara kvadratnih? 12 prepisujemo, dodajemo 2 nule, prvo idu ari, i zatim još 2 nule do metra. Dakle, 2 nule za ar i 2 nule do metra kvadratnih. Sad imamo 170.000 km kvadratnih, koliko je to ari. Dakle, morat ćemo da prepišemo 170.000 i da dodamo 2 nule za hektare i još 2 nule za are. Idemo na sledeći. Ovdje imamo 1350 metara kvadratnih je jednako koliko ari i koliko metara kvadratnih. Dakle, što se tiče ara, s obzirom da je razlika 2 nule, onda bi to negdje bilo ovako i to bi u stvari bilo 1300 plus 50, što znači da imamo 13 ari i 50 metara kvadratnih. 174 ara, koliko je to hektara, koliko je ara? Dakle, koliko bi imali hektara? Pa imali bi samo 1, s obzirom da kad se pomerimo za dva mesta, 100 ari u stvari 1 hektar, pa mi ostanu 74 ara. Ovdje imamo milimetre kvadratne u decimetre, dakle dve nule pomeramo s obzirom da su decimetri veći za centimetre i dve za decimetre, pa mi ostane 1300. 15 ara, koliko je to decimetra kvadratnih, dakle 15 prepisujemo. Prvo dodajemo dve nule za metre i još dve nule za decimetre. 9 metara kvadratnih, koliko je to milimetra, dakle 9 se prepisuje, pa dodamo prvo dve nule za decimetre, pa još dve nule za centimetre i dve nule za
milimetre. I ovim smo rešili ovaj zadatak. Dakle, ponavljamo da treba da naučimo da kada pretvaramo iz veću u manju jedinicu, dakle množimo puta 100, pa dakle dodajemo dve nule ili dodajemo više nula, zavisi da li pretvaramo iz centimetra u milimetar ili iz decimetra u milimetar. Ukoliko iz centimetra, onda samo jedan put, dakle puta 100, ukoliko iz decimetra u milimetra, onda jedan put, dva puta. Ukoliko iz metra u milimetra, onda 1, 2, 3 puta dodajemo po dve nule. I obrnuto, kada idemo iz manje jedinice u veću, onda delimo, dakle, podeljeno sa 100, odnosno oduzimamo po dve nule. To je sve za ovaj video. Pozdrav!